se ne dešava. Pepeljko, donesi mi knjigu. Izvolite. Ja sam pročitala puno lijepih priča. Kad sam bila mala, majka mi je čitala priče prije spavanja. I sama sam poslije zavolila knjige. Ta divna prošla vremena. Moja majka, otec i ja smo često obilazili seoske kuće i igrali se sa životinjama. Konje sam obožavala. Za moj osmi rođendan, otac je iznajmio kočije pa smo se vozili cijeli dan. Konji su kaskali, a mi smo uživali na suncu. Ta divna prošla vremena. Uživali na suncu? Šta ti znaš šta je uživanje? Ajde na posao, šta si se tu raskokodakala? Kao neka kokuška. Ali ja ne izmišljam, ja nikada ne lažem. Majka mi je govorila da dobri vaspitani djevojke nikada ne lažu. Šut, šut. Dobar. Čujte i počujte. Naše veličanstvo je naredilo da se sve djevojke spreme i dođu na bal. Kralj organizuje bal u svom dvoru. Tom prilikom će princ odabrati sebi ženu, odnosno princezu. Čujte i počujte. Naše veličanstvo je naredilo da sve djevojke spreme i dođu na bal. Kralj organizuje bal u svom dvoru. Tom prilikom će princ odabrati sebi ženu, odnosno princezu. Vidi kakva ti je kosa, tek lice bez pudra i rumenu, a tek haljina. Nelupa je. Bolje doći da mi pomogneš da nađem stiznik i da mi ispiglaš haljinu. Za tebe nije bal. Ti nisi rođena za balske haljine kao ja. Ja imam stil, ja znam da se ponašam u balskim situacijama. A tek manje pa... Yeah.